došao i darovao nam ljubav radosti, ljubav praštanja, razumevanja i tolerancije. Toga Hrista novorođenog mi proslavljamo i slavimo i njemu se radujemo, njegovom rođenju, zato što je došao iz ljubavi ne bi li spasao ljudski rod i rodioce od Majke Božije. Večeras ovde u ovu hladnu noć sabrani svi učestvujemo u toj radosti i učestvujemo u tom daru nebeske ljubavi koju nam je Gospod naš izlio time što je najrođenijeg Sina poslao da bi spasao ljudski rod. Tom Hristu obradujemo se, to Hrista uzveselimo, jer veseliši se sa Hristom, veselujemo se u Carstvu nebeskom i učestvujemo svagda i uvek u ovom svetom događaju. Ako Bog da, sutra u našoj crkvi gore služit ćemo svetu liturgiju. Ako ima ljubavi i volje, svako ko ima volje i ljubavi, on će doći, iako je sneg, iako je hladno, da učestvuje u velikoj radosti Hristovog rođenja, u velikoj radosti praznika, kada slavimo Sina Božjeg, koji se rodio od Djeve Bogorodice i darovao nam ljubav, najveći dar koji može se dati. I otpočeti veliko slavlje praznika rođenja Hristovoga. Neka bi nam Bog dao snage da izdržimo. Deca neka priđu na čaj, a stari ko hoće mogu da se ugreju malo deca od vatre. Ajde se pakamo, isključuje na sredinu. To na sredinu. Vidite, dobar je. Evo za decu čaj, a za starije čuvana rakija. Tako. Hvala svima koji su se odazvali i došli i uložili ljubav i truda, da zaista hladno je, ali hvala svima koji su se odazvali i došli. Time učestvuju samo u praznik i Bog će sigurno njih nagraditi. Hey.
naš fotoduga sa zakašnjenjem od 180 minuta. Za sve omladinke sutra uveče je igranka u Domu kulture u Bistrici. Ulaz je besplatan. Hajde za vas, važnosti.